Gospodine predsjedniče, dobrodošli u Sarajevo. Kako vam je ovdje kada dolazite? Prijatno, u redu, drago, pa čak i ovakva posjeta ovo. Pa dobro, da se lepo osjećam. Ovdje ljudi su gostoprimljivi i čini mi se da je poput Beograda, a ne samo Beograda, već svuda gde su Srbi, Bošnjaci, Makedonci, da tu uvek možete, pa čak i Albanci, dakle, koje manje poznajem i manje sam bio u kontaktu da svuda gde jesam, pokazio da su ljudi uvek veliko gostoljubivost, tako da hvala svima na dobrom dočeku. Imamo samo 10 minuta na raspolaganju, tako da ja ovaj intervju posmatram ovako, kao uvod u naš veliki intervju koji dogovaramo nas dvojica direktno već 2 godine. Obećao sam. Je tako? Obećao sam, imat ćete to. Evo, sada javno. Obećao. Uživo, iz Beograda, kada? Obećao sam u narednih do 15. aprila, svakako. Biće taj intervju? Javno sam rekao. Dogovor. Da puštite svaki dan da sam lažao ako to rekao. Do 15. aprila, iz Beograda i uživo. Moramo da porazgovaramo. Ili iz Beograda ili Sarajeva, sve jedno. Da porazgovaramo ti našim jadima, vidim, da se i vi na te jade jadate, na zajedničke probleme koje imamo u regionu. Isti su nam problemi, isti su nam jadi. Osim što jednu stvar bih ja ukazao, vi kao inteligentan čovjek to možete da primetite. Strahovitom brzinom se menjaju odnosi u svetu, odnosi u Evropi, odnosi u regionu. Oni koji su bili slabi do pre 7-8 godina postaju jaki i obrnuto, posebno je korona to promenila. Ako pogledate, ona je donela rast dve velike sile, Kine i Nemačke. Dakle, to se u godinu dana više promenilo nego u prethodnih 20 godina. Ako pogledate stope rasta, pa čak i u regionu, pa pogledajte koliko je Srbija napredovala u odnosu na većinu drugih u samo 2 godine ili 3 godine poslednje, onda vam to govori kako korona sve menja i kako moramo jedine druge da se oslanjamo što više. I ako mi to ne razumemo i ako mislimo da treba uvek da ponavljamo i da držimo birokratske govore u kojima ćemo da se zahvaljujemo svima koji će da nas drže, da uvek budemo siromašni i tako dalje, a da jedni sa drugima ne radimo, pošto ćemo uvek da se mrzimo, da se preziremo i da učimo našu decu kako treba da mrze onoga koji je druge vere, a koji mu je u komšiluku, onda smo mnogo glupi, tako da onda nije čudo što ćemo da propadamo i što će ljudi da napuste ovo područje. Ma koliko vi objašnjavali danas na preskonferenciji to da je vaš potez dolaska i poklone vakcina najiskreniji, u što ja ne sumnjam. Ipak je to jedna vaša velika politička pobjeda i strašan poraz bosansko-hercegovačkih vlasti. To u oba entiteta i u distriktu i u državi. Strašan poraz. Vidite, ja mislim drugačije od vas. Zašto? Kako? A sad ću vam reći zašto mislim drugačije. Ja sam nešto iskusniji od tih ljudi. Oni imaju problem i kako to mnogo nivoa odlučivanja i svega drugog. Dakle, ja u tome su neki od njih govorili na sastanku. Ja sam rekao ranije, Ani, mi idemo u pripremu. Bio sam u Briselu. I oni su mi rekli, Kovax program bit će, ja pitam kad. Kovax program bit će, znate, Evropska unija, najmoćnija sila svega koja ima sve, znam, nego kad. Jer ja sam suviše iskusan, suviše matur, prošao sam kroz sve to i kroz najteže pritiske od Briselskog sporazuma od svega drugog i onda tu školu naučiti. I kad ih 5 puta pitam kad, a ne dobijem konkretan odgovor, nego dobijem odgovor, pa prvo ćemo mi, a odmah vi iza toga. Ja kažem, kad odmah iza? Kad ne dobijem odgovor, odmah iza. Ja znam da mi idemo u pripreme. Ja znam mog prijatelja Zorana Zajeva. On je čovjek, naravno, u potpunosti se oslanjao na Evropsku uniju, odmah tako rečeno. Mi nismo. Mi smo krenuli u nabavku. Ja sam, čim sam se vratio sa tog sastanka, rekao sam, nabavljaj bilateralno s Amerikancima, odmah potpisuj za Pfizer. Odmah bilateralno. Jurio sam Borisa Johnsona, dakle, razgovarao sa njim. Razgovarao, neću da vam govorim sa kojim sve ljudima u Velikoj Britaniji, da bi nam omogućili da preko Serum instituta nabavim AstraZeneca. Razgovarao s Putinom, razgovarao sa Xi Jinpingom. 8 pisama razmenio sa Xi Jinpingom, da bih to uradio. Ja ne mislim da je to poraz bilo koga ovde. Ja mislim da je to poraz svih nas. Zato što se mi nismo udružili. I mi nismo znali zajednički da delujemo. Zato što nam je bilo važnije svakom od nas da odemo na neka druga mesta i da nešto tražimo, umjesto da sednemo sami, da razgovaramo i da se dogovaramo. I da verujemo jedni drugima. Ja sam sad rekao, kažu, ne valja ova vakcina, iako je odlična vakcina,
zaista odličan vakcin, Oxfordska, kažete koju hoćete. A imamo koju hoćete, kažete koju hoćete, dobit ćete. Ali je suština u tome, nije to pitanje samo jedno. Vakcina je važna da sačuva živote ljudi. I veoma sam srećan što će 5, 10, 20 ili 50 života ta vakcina da sačuva. Međutim, mnogo važnije od svega toga, a šta ćemo mi u budućnosti? Možemo li mi u budućnosti da uradimo više stvari, možemo li da istupamo sa jednim glasom ili sa dva glasa, a ne sa 16 glasova koje niko neće da sluša i koji, na osnovu kojih uvijek mogu da nas posvađaju i da gledamo kako ćemo samo da opanjkamo ili da olajavamo ono drugo. Mm-hmm. Tako ništa nećemo da uradimo. Tako će svi ljudi da napuste Bosnu i Hercegovinu, svi ljudi će da napuste Srbiju, lepo, niko neće da ostane da živi, a mi ćemo i dalje da živimo u 90-im, 40-im godinama prošlog veka i tako dalje. Kako kome odgovara? Sami ste kadali na početku, sistem ovdje, taj naš najveći problem upravo to jeste, sistem. Dakle, ja ne mogu da se rešim, ja sam rekao što je jedan član ova predsjedništva rekao, izvinite. Zato što taj sistem se zove Dayton. Znači, vidimo da to ne ide, vidimo da ne funkcioniše, vidimo da nije praktično, vidimo da ne možemo da napravimo državu sa takvim sistemom. Samo da vam kažem nešto. Uvek kada nešto menjate, samo proverite da ne ode na gore. To je sve što vam kažem, to je vaša unutrašnja. Dogovor se može promijeniti na bolje. To je dogovor tri naroda, sve može da se promeni. Pa i sa komšijama. Što se komšija tiče, ja sam rekao recimo danas ljudima iz predsjedništva Bosne i Hercegovine. Rekao sam im za neke stvari što ne razumijem Bošnjake, što njima mnogo više odgovara nego Srbima u odnosima sa Srbijom. I neću da govorim jer sam rekao da neću da pričam o čemu se sve radi. Ajde da vas ja pitam, kome ne odgovara da mi napravimo da imamo zajedničke fitosanitarni i veterinarski inspekcije 24-7, da nam kamioni ne čekaju po 3 ili 4 dana. Kome ne odgovara da nam ljudi prolaze bez ikakvih problema? Kome ne odgovara da od Tuzle do Beograda dođete za sat i 40 minuta? Mislite na mali Schengen? Da ga zovete mali Schengen, kako god hoćete, potpuno mislim. Znate kako ga zovu? Ne. I vas okrivljuju. Srpski svet. Srpski svet? Ja. A što nije bošnjački svet? Pa zato što će biti u srpskom svetu više Srba nego Bošnjaka. I da je vaš politički projekat. To znate. Ali sad da vam kažem nešto. To ko neko smatra, to pokazuje koliko je kratkovit. A evo ja ću sad da vas pitam, pošto ste mi to na takav način postavili. Ja nikada nisam izgovorio sintagmu srpski svet. Niste? Nikada. Znam. Za mene je veoma važno da mi razvijamo našu ekonomiju. Imaćemo vremena da dođete u Beograd i volio bih da napravimo nešto od 15 minuta da snimimo, a da onda dođemo u Sarajevo da uradimo taj razgovor duži. Dogovorim. Zato što bih volao da vas odvedem na neka mesta za koje znam da niste bili, samo da vidite gde i kako Beograd napredamo. Hoću. Ajde da vas pitam sljedeću stvar, kad govorite o srpskom svetu. Nekad je gospodin predsjednik bio novinar da vidimo. Ne, ovo je, izvinite, retorsko pitanje. Sve okej, otvoreno. Retorsko pitanje, dakle, jesu li Bošnjaci u Novom Pazaru isti narod kao Bošnjaci u Sarajevu? Da. Jesu. A šta mislite da njima ne odgovara da mogu da dođu do Sarajeva, jer nama sad od Požege do Duge Poljane ostaje, kad završimo Požegu, do Požege autoputu, do Duge Poljane 70 km. A tu će biti spona. To je spona. To je spona. Požega, pa idemo preko Ivanjice do Duge Poljane između Sjenice i Novog Pazara. Znate zbog čega vas otuživali, zato što oba kraka Beograda, Sarajeva autoputa idu Sarajevo preko Tuzle i Bijeljine do Beograda i Beograd preko Požege i Višegrada. Dakle, spajanje teritorijalno RS-a i RS-a. Ne razumijem, a kuda biste da ide? Na Slavonsku Požegu? Pa bila je ta varijanta ide prema istoku, Goražde, pa onda ne, tamo pravo. Ne, to je pitanje, pravo. Pa, izvinite, mi se to ne mešamo. To je pitanje Bosne i Hercegovine. Dakle, mi se mešamo, može da ide što se nas tiče preko Goražda, nema mi problem. Ja? Kakav je to problem s nama? To da ćete vi da skrenete kod Ustiprače za Goražde ili nećete, to je pitanje unutrašnje Bosne i Hercegovine. Ali je svaki baš taj ekonomski projekat protumačen, evo ga, pravi srpski svet. Zašto su glupi ljudi? Sad ću ja da vam objasnim šta smo im postavili. To vam govori i predsjednica. Ko mi govori? Pa predsjednica. Čega predsjednica? Pa Crne Gore. Đukanović je to rekao. Ja to nisam čuo. Najveći strah je moj intervju s njim u septembru. Velika Srbija, velika Hrvatska, velika Albanija. Ma sve veliko, a
Pa neću ne da komentariš. Reći nešto. E da vam ja, pa htio da kažem šta je... Reći. U stvari je najveći šverc. Ajde da manimo mi to. Ajde mi pričamo o nečemu. Šta je šverc? Ajde mi pričamo o nečemu. Imaćemo vremena to u onom dužem intervju. Ajde mi pričamo o nečemu drugom. Ajde. Dakle, što se tiče ove teme. Što se Srbije tiče, mi smo ponudili oba kraka autoputa prema Bosni i Hercegovini. I rekli, vaša je stvar kojim ćete putem da ide. Rekli smo vaša stvar u Bosni i Hercegovini, Dodik kako ćete... I rekao iće rekli, preko RS-a. Samo ide, sam čekajte. Ide, ali tako nemate da mora da ide preko RS-a negde. Mora da prođe kroz RS. Šta je problem? Mora da prođe kroz Republiku Srpsku. Mora da prođe. Može dijelom i kroz federaciju. Pa naravno da će proći dijelom kroz federaciju. Neću da utroši vrijeme na to. Ne, saslušajte vam. Mora da prođe i kroz federaciju. Bitno je ovo, na Požegi se spaja prema... Mi idemo na Požegu na Višegrad. Tu nam ostaje 60 km od Požega do Višegrada. Dobro. I ostaje 98 km do Sarajeva. Da li će da bude 104 ili 96, to je vaša stvar. I spaja se Beograd more. Spaja se Beograd-Sarajevo, a onda mi od Sarajeva ćemo da koristimo ovo što vi gradite prema Pločama, prema Mostaru i Pločama i tako dalje. Ali ono što je za nas važno, spaja će se i od Goražde, Foča, pa i dole za Hercegovinu i za Crnu Goru. Dakle, suština u tome, vaša je stvar kuda ćete da gradite. Mi hoćemo vezu i sa Sarajevom i sa Banja Lukom. Hoćemo da imamo tu vezu. Zašto je važno da sada gradimo puteve? Samo me razumite. Srbija je izgradnjom infrastrukture putne, i neka traji 15 minuta, izgradnjom putne infrastrukture uspela da podigne. Mi smo, kada sam postao premijer, imali 60 evra nižu platu, 65 evra nižu platu nego Bosna i Hercegovina. Da. Kao i uvek nešto nižu od Drugog svetskog rata. Srbija u decembru prošle godine ima 70 evra višu platu nego Bosna i Hercegovina. Da. Za samo 3-4 godine. Srbija će napred upravo zbog ovoga. Ja to vama, vas molim i nudim da to prihvatite. Mi gradimo, sami plaćamo most na Rači. Sami smo preuzeli, to je 60 miliona evra više troška za nas, jer je to naš interes. Da, naš je interes. Interes je ljudi iz Pazara, Sjenice, Tutina, ali interes ljudi iz Kragujevca, Požege, svakog mesta je da se spojimo sa Sarajevom i preko Višegrada. Da li ćete vi da ga vučete na Goražde ili ćete da ga vučete nekim drugim putem? To nije naša stvar, to je vaša stvar. Mi hoćemo da budemo spojeni sa Sarajevom. Dakle, kada to gradimo, zašto smo uspeli? Uspeli smo zato što kad imate posebno uslovima pandemije, više javnih investicija, vi time podižete stopu rasta, vi time smanjujete siromaštvo, vi time podižete izvoz, vi time uspevate da podižete i opštu potrošnju, koje su vam, to su vam tri osnovna stuba za rast i za napredak. I opet optužba. Srbija će ekonomski dominirati i profitirati, jer je najjača, najsposobnija i najsprednija. Ali mi vama kažemo, molim vas, uzmite vi to isto što i mi radimo, daj da zajedno radimo. I šta su vam kazali? Hoće li... Pa kažu da hoće. Ali ja vama kažem... Ali ja kažu... Ne, ali kažu, hoćete da imaš sastanak s Erdoganom. Ja kažem, hoću. Hoću, nije problem. Hoću s kim god hoćete ljudi. Hoću da mi napravimo summit. Evo, ponudite nam da mi izgradimo, da imamo koncesiju, hoću i to. Šta god hoćete. Kako god hoćete, imamo pare. Mi danas imamo pare. Šta god hoćete, možemo. Samo dajte se dogovaramo da napredujemo zajedno, jer mi ne možemo da budemo uspešni ako je Bosna i Hercegovina neuspešna. I drugo, da imate još jednu stvar koju sam rekao njima. Ljudi, mi danas ako imamo, mi ako dođemo za dve godine do toga da imamo 150 evra veću platu nego u Republici Srpskoj ili bilo gde gde živi srpski živi, pa imat ćemo... Preći će tamo. Prelazit će svi. U Srbiji. Preći u Srbiji. Pa šta smo mi onda uradili? Dakle, naš je interes da Bosna i Hercegovina bude što jača. Naš je to interes i neću da ubeđujem nikoga. Ako je neko glup, pa to ne vidi. A ja to govorim godinama. I ćutim. Ne odgovaram na optužbe. A zašto? Pa zato što mi je... Srpski svet. Dalje, pravite osovinu Beograd, Banja Luka, Podgorica. Ja hoću da pravim Banja Luka, Sarajevo, Skoplje, Tirana, kako god hoćete. Pa išto niko neće. Nije troku to, neki... A što me briga Romu. Kakav je? Što me briga za geometrijske oblike? Ljudi, jel vi razumete nešto? To o čemu vi mene pitate, možda sam na to mislio pre 30 godina, kao balavac. Možda nisam razumeo što se sve zbiva. Ja se sada zanosim mišlju, vi ćete doći, evo, molim vas da vi meni obećate nešto. Za tačno godinu dana, mesec dana, manje od godinu dana, da dođete na otvoranje pruge Beograd-Novi Sad. Beograd-Novi Sad ćemo ići za 28 minuta 200 km na sat. Malo to ne spajanje dva grada. Spojena dva grada. 28 minuta centar Beograda, centar Novog Sada. Najmodernijom železnicom. To je za mene
novi svet i to je nova Srbija i to je sve drugačije. Ali za to morate da radite, morate se povezujete. Mi smo s Makedonijom, kao Severna Makedonija, povezali se tako da imamo zajedničko poštovanje fitosanitarnih inspektora, jedni rade i jedni i drugi prihvataju na granici. Čeka se dva puta manje nego ranije. Šta je problem? Problem je to što smatraju da je taj srpski svet vaš projekat i da pravite Banja Luka. Pa sam to radio s Makedonijom u kojoj ima... Podgorica. Podgorica. Ne razumijem šta sam s Podgoricom. Pa da je to trokut u kojem... Aj, molim vas da me manete tih trokova i svega drugog. Pa dobijate takve kritike. Ma dobijam, ali ja sam... Ajde da vam ja nešto kažem. Dobijam ja to kako sam snajperom ubijao ljude po Sarajevu i čitam gluposti svakog dana. Nikad snajper nisam uzao u životu ruku. Jeste. Aj, molim vas, nemojte, ne mogu gluposti i laži da slušam. Jeste li? Dakle, te gluposti i laži ne mogu da slušam. Evo, rekao sam već. Gluposti i laži. Dakle, ne mogu ni da slušam. Jeste li pucao? Tačka. Jeste li pucao? Nisam pucao, ali sam bio na palama, radio i radio svoj posao. Dakle, i sve sam te gluposti slušao. I slušao i ne odgovaram. I ne odgovaram. Zašto ne odgovaram? Pa ne odgovaram zato što, znate, zlonamernim ljudima nikada nećete dokazati ništa. A neću da se pravdam. I ne volim da se pravdam. Neko će vam vjerovati ako kažete da niste počeli. Pa da vam nešto kažem. Znaju to ljudi. Ma znaju to ljudi. Znate to i vi, znaju to ljudi. Pustite te priče. Inače bi do sada već milijardu puta pokazali nešto. Ali da vam nešto kažem. Manite me priča u kojima neko želi da živi, jer zna da živi samo u nečemu od pre 25 i 50 godina, jer ne može da se navikne na nešto drugo. Znate zašto ne mogu da me pobede u Beogradu? Pa zato što žive u 96. i 97. Znate zašto Srbi i dalje piju neku malvaziju iz Istre, koja je đubre u odnosu na vino koje mi možemo da mu ponudimo? Pa zato što se seća pre 25 godina je mogao da bude sa devojkom na obali mora, pa ja je lepo mi miriše na to vreme, a vino odvratno ničemu ne služi i tako dalje. Daj ljudi, okrenite se budućnosti, razmišljajte onome što vam je posao, pokažite strasti za posao, za puteve, za pruge, uradite nešto. To je potrebno Bosni i Hercegovini, to je potrebno nama, to je potrebno svima nama zajedno. Govorite da ste se promijenili. A samo se magarac ne menja. Da niste, ja ne znam, da niste ono, ali ste se vi promijenili. Ja sam. Pa čekajte, ja mislim da se samo magarac ne menja. Ali vi ste politički lider i ljudi... Pa šta, ja sam promijenio pa, i političku stranku. I sve rekao svom narodu i nisam krio ništa. Pa šta je problem s tim? Jel treba da budem onaj koji će da kaže ja sam nisam... Zato što ljudi sumnjaju. Zato što ljudi sumnjaju. Pa ljudi imaju pravo da sumnjaju. Da vam nešto kažem. Ljudi imaju pravo da sumnjaju šta hoće i kako hoće. Ne menjate svoju zemlju, ne menjate svoj rod, ne menjate svoje ime i prezime i ne menjate ono za što navijate. A ako ne vidite i ne čitate knjige, ne obrazujete se, ne vidite kako stvari idu i ne menjate sebe, onda ste magarac. Tako da to, ja ne kažem da sam danas bolji, možda sam nekad bio bolji, možda sam danas lošiji, ali se samo magarac ne menja. Promijenili ste se. Kratko, pogled na Bosnu prije 30 godina, rat i danas. Da vam kažem, ja sam Srbin od oca Srbina i majke Srpkinje. Otac mi je iz porodice kojom su mu svi pobijeni. Nemojte da zaboravite da u tom ratu, pošto vi pričate o meni kao o nekom agresoru, ne pričam samo o vama, nego o svim drugima, u tom ratu su kuće Vučića spaljene. Vučići nisu nikome naža učinili. Samo nemojte da ovo da mi izbacujete. Znam historiju. Dakle, kuće Vučića, ne samo u Drugom svjetskom ratu, u ovom ratu. U ovom ratu, dakle, prvo su... Živio sam u Bogojnu kao dječak, na terenu sam bio dok sam bio dječak i znam priču o vašem djedu, znam priču. Jeste. I to je bio veliki čovjek. Bio je veliki čovjek, imao je u to vreme imati dva kamiona, dva dajca imati. Znao sam i nadimak. Ađe. Kako? Anđelko Ađe. Je li tako bilo? Ađe. Tako je. Anđelko Ađe imao je svu zemlju od Bugojna do Aržana. Jeste. Sva njegova zemlja bila, najbogatiji čovjek je bio i onda su ga Ustaše ubile. Ali nije samo to. I u ovom poslednjem ratu sve kuće Vučića su spaljene. Samo kuće koje je moj otac... Ali treba da razumijete i Bošnjake koje su prženo spaljene. Apsolutno razumem. Kad Hrvate? Naravno razumem sve. Ja zato govorim da je vreme nama, ljudi, jer nekako uvek dođemo do ovoga. Jer kad počnemo da pričamo o putevima, ja imam tu strast. Kad počnemo pričamo o prugama, imam tu strast. I uvek se vratim na isto. Zato što uvek svi hoće da te vrate u to. Dobro, ljudi, ajde, evo, ispričajte 3 sata, ispričajte o svemu tome što imate, ajde vidimo šta ćemo da uradimo da nam ne idu deca više i da ne idu svi u inostranstvo. I ja kad slušam kako su oni mnogo bolji, i danas je jedan član predsjedništva rekao, stvarno ne znam koji, nemojte se ljutite, zapamtio sam da je neko rekao, kaže, svi odlaze u uređene sisteme, kakvi bi uređeni sistemi, možda budemo uređeniji od njih za 2 godine.
Samo da mi sednemo, da se dogovorimo i da jedni drugima počnemo da verujemo. Nije sa Daytonom, ne možemo. Ni u čemu nisu, manite to, sve je stvar poverenja, sve je stvar dogovora. Kako da je to našta, trošimo energiju? Hoće li se ocijepiti pola države i priključiti Srbije? To je nama problem, 30 godina isto pričamo. Jeste čuli od Srbije, čuli od Srbije da o tome priča? Nisam, ali čujem, nikada vi to niste kazali, od kako ste predsjednik i dok ste bili u vladi. Ali uvijek Dodik pored vas to kaže. Ma čekajte bre, kako ne primećujete, kako imate, zašto imate dvostruke aršine prema ljudima u Bosni? Ne, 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 slušam vas, slušam njega, vi kažete Bosna i Hercegovina suverena. Ja ono što govorim, ja ono što govorim, ja to mislim i danas sam rekao, iako se Mila na mene ponekad naljuti. Dakle, ajde samo nešto da razgovaramo. Odu predstavnici, ode Šefik Džaferović u Novi Pazar. Pred njim kaže, a samo su tri opštine u kojima su Bošnjaci većina. Samo tri. Novi Pazar, Sjenica i Tutin. U Bosni i Hercegovini 68 opština sa srpskom većinom. 64 u Republici Srpskoj. Od Bosni je rat. Molim vas, samo saslušajte. Čišćenja. I ovdje je očišćeno od Srba. Na to ima opština koliko je Srba živjelo u Sarajevu, pa ih sad nema. Pa na, ali, to sve mu te govorim. Ali pustite sve, pričamo o sad stanju, nije važno. Zaboravite na sve. Ode tamo, pred njim, Sulj Ugljanin kaže, Srbija je fašistička zemlja. Tražimo specijalni status i sve drugo. Ne kaže to Šefik. Jel neko zamerio Šefiku nešto? Neko zamerio i Sulj Ugljanin? Ej, pričaj bre, šta hoćeš? Koga briga mi šta će pričati? Ne, možete reći Dodiku. Ja kažem, pričaj šta hoćeš. Ne, ja ne kažem Dodiku, ja sam rekao Sulji Ugljaninu, pričaj šta hoćeš. Ali fotelju da dobiješ nećeš. Pošto sam ja shvatio da se on time borio za fotelju. Logično. Ali Dodiku... A svima druge možemo sreći. Dodik ima, ljudi, ne terajte me da govorim šta stvarno mislim po tom pitanju, jer sam to rekao u lice i predstavnicima Bošnjaka i Hrvata, a zna i Mile sve šta mislim. Recite. Dakle, pa mora da bude veće poštovanje između jednih i drugih. Mora da pokažu i bošnjački lideri veće poštovanje prema Republici Srpskoj. Pa će onda dobiti i takav odgovor od Srba. A danas imate većinsko opredeljenje Srba i Srpske da idu iz Bosne i Hercegovine. Pravio se neko blesav ili ne? Da li je to realno se... A samo razmislite čije je to sve krivica i da li je to samo krivica Srba? Ne bih rekao. A sa druge strane, to niko ne želi i to se ne događa. I to se neće desiti. I zato govorimo o tome, dajte da radimo zajedno. Šta se neće desiti? Pa niko ne priča o nekakvom cepanju, pravljenju novih država, niti bilo čega. Pričamo samo o jednoj stvari, to je dajte da radimo zajedno, da napravimo neki posao. Ili garantujete? Nemam ja šta da garantujem. Ja garantujem da će Srbija da poštuje međunarodno pravo. Da će Srbija da poštuje Dejtonski sporazum, ono na što se obavezala. I ništa više od Srbije se i ne traži. I predviđam da ćemo da vam nudimo saradnju. Super, volim Republiku Srpsku, niti to krijem. Izuzetno poštujem, ako hoćete, ne smetam. Volim i Bosnu i Hercegovinu. Šta je problem? A to ga, pak je riječi umiruju. A ne, ja ne vidim šta je problem u tome. Ne vidim, kao sad kao ne smeš da voliš Republiku Srpsku. Evo volim Republiku Srpsku. Šta je problem? Pa sve u redu, pa normalno. A moj otac nije sa teritorije Republike Srpske. Šta, treba da mrzim Čipuljić? Kako da mrzim Čipuljić? Pitali me, pomozi nešto, evo pomogao sam nešto. Pomozi košarku tamo, pomozi. Pomozi nešto drugo, pomozi. Kako pisao ste Dodiku? Dobar. Ništa ovo nije... A slučajte ljudi, da vam kažem, ja sam dobar sa njim kao što sam dobar sa svima drugima. Ne moram uvek da mislimo isto, ali nikada neću da dozvolim da odnosi... Čemu ne mislite isto? Pa to je naša stvar. Jedan primjer, jedan. To je, neću. Jedan primjer, ja navijam za Zvezdu, a za Partizan. Tražili ste jedan primjer, ali to je naravno nevažno. Ali je suština u tome da neću o tome da izlazimo javno, zato što smo se dogovorili svoje vremeno da... kakvi god da su nam odnosi, a inače su dobri, suštinski dobri sad. Da li o svakoj temi mislimo isto od Kulina Bana do današnjeg dana? Teža je tema, jača je tema. Ja govorim o ozbiljnim temama, ovo je bila šala oko fudbala. Ili Vučić može preko noći da ga pusti iz vode? Nikada od mene neće postojati takav odnos, zato što želim da pokažem poštovanje prema onome koji je izabran lider Republike Srpske i srpskog naroda, dakle, i uvek ću to poštovanje da pokazujem i nikada neću da vraćam naše odnose na ono što je bilo u vreme Miloševića, Karadžića i međusobnih optužbi ko je kockar, ko je ovakav, ko je onakav. To Srbija, a ni Srpska sebi ne smije da dozvole. Kao što mislim da to sebi Srbije i Bosne i Hercegovine ne smije da dozvole. Ili Federacija Bosne i Hercegovine i Republike Srpske, kako god hoćete. Mislim da je poštovanje i poverenje. Požuri, ali za kraj još sam to pitanje. Inče bio prvi mar dan zavisnosti Bosne i Hercegovine, niste čestitali.
Nešto je Mile primetio danas, pošto sam ja rekao, mogu sam i juče da donesem vakcine, Mile je rekao, nisi mogu juče. Ja nisam ni primetio, nisam ni... To su... Ali i poklon danas, dan, nakon dana... Samo nešto da vam kažem, samo nešto da vam kažem. I žuda kao poklon za samo, dan zavisnosti. Samo da vam nešto kažem. Mi imamo drugačiji pogled na to kako su se stvari odvijale u prošlosti. Ali me Bosna i Hercegovina je međunarodno pravno priznati subjekt Bosne i Hercegovine je činjenica. Mi sa Bosnom i Hercegovinom radimo i radit ćemo i gledat ćemo da u budućnosti radimo na najbolji mogući način. Dobar nam uvod u taj intervju, veliki intervju. Kada ćemo? Pa rekao sam do 15. aprila, ali ću vas samo zamoliti da to kad bude već veliko, da onda prođete sa mnom kroz određene stvari, da vam pokažem šta za 2-3 godine možete da uradite kada... Obavezno. Što bi rekli, kako kažu ovi što me napadaju, kada imate diktatorski i autokratski svu moguću vlast, pa onda nešto i napravite. Hvala i pozdrav vašeg gledalca. U vanrednim situacijama se to i pokaže. To su prazne priče. Kad ne znate kako da opravdate svoj nerad, a neko drugi radi i neko drugi se angažuje, neko drugi se bori, onda ga uvijek optužite za gluposti, tako da neko optužuju, na kraju rezultati govore najbolje. Vidimo se u Beogradu.